Zdravo ljudi, moj Trambašć i dobrodošli kanal gdje tamo širati malo Whack Your Boss. Whack Your Boss, to je igrica u kojoj, nemam pojma, vjerovatno po nazivu svog šefa, nešto radite o svom šefu, ne znam ja. Nešto ga ozlijedite, ne znam ja. Što ovo možemo nešto klikćati? Nešto, ovo. Što ovaj pokušava, Bog te, da ih ščupa, pa to nemoguće. I kako ovaj gleda, samo će ga otpustiti. Šta, Bog te? On sam, koga briga fino, surfa, vjerojatno Facebookčar, ne znam, nija, Cleaner, Sea Cleaner. Kakav ti je taj? Šta je ovo? Ima nešto drugo. Mogu na olovku, Bog te, šta je tu? Kompjuter. Tu je, vidite zubi kako ispadaju. Čekaj. Dobro. Polovnila budala sliku, šta će sad? Da, sad se samo opušta. Opušteno, ništa nisu radio, nisi ti. Da. Dobro, šta? Pogledaj, vidi kako ga izudara čova. I naravno treba ga prilijepsti. Dobro. I kad će se Cleaner, evo ga Cleaner. Koji ćemo uzeti još? Čekaj. Čekaj, Bog ti mazu. Što? Dobro? Ljudi, to nije normalno. Ljudi, jednostavno sam morao. To je bilo Whack Your Boss, nije demo ili nešto, nego samo malo načina. Došao je novi update, 24 načina. Evo da vidimo kakav je ovo Dudi.com prezent. Ja se tako ne bi nazvao. Vidite sad koliko ima stvari, šta ovo radi? Not good, čekaj. Puko u stomaku u glavu. Budala se guzičinjom. Vid ga ima malu brku. I samo ga guš, vidite, polako pije on, polako. I se tu piškio. A joj, jedan. Sad i krv ima. Aj, Cleaner, fino. Šta još ima? Zabolio me oko tu na trenutak. Šta sad? To. Ili proćemo, evo, skoro 2.24, proćemo svi 24 u ovoj epizodi. Da vidimo šta je bilo. Lampa! Ajde! Tuf. Dobro. To je bilo to. Znači... nije. A šta to radi? Naravno moraju da ga elektricira na nogu. Nema šta. Znači... skoro 3.24. Miloše, idemo Cleaner. Šta ćemo sada? Ljudi, idemo... Ovo... Koji je ga čovjek na vrat? Ljudi, više ćemo epizoda napraviti ovdje. Hoće da ovo bude kratka epizoda, samo onako, znate, kratka, malo epizoda, možda 6 minuta. Ne znam ja. Koji ćemo sad? Majko ti, sad ćeš ti vidjeti. Šta znači moj? Šta sad? Prvo da izudaram, stavim slati, šta sad? Šta hoće? Ja mislim će da ga sudari. Bog te, šta ću raditi? Evo kroz položaj, tamo stati. Znao sam.
skoro 5:24. Ma nije loše. I ljudi, idemo, šta još ima? Ajde, što volio da malo brže taj cleaner se pojavi. Šta je kiša? Pa to je jednostavno najgori do sad što sam vidio. Čekajte. Sea cleaner. Maka se. Šta će sad pa... To mi je kako ga nije najgori do sad. Ovo je najgori do sad, povlatim što sam rekao. Pa šta je uradio? Ode po cijelom zidu. Vidite ga ništa, on samo dođe, stavi fino sluške. Cleaner. Ima on još tajnog agenta da mu tijela od svojih šefova. Koliko je do sad on 8 šefova ubio čula? Kako ga niko ne otpusti? Što mi radi čula? Čekao sam već bio radio onoj prošloj verziji. Hajde, otići ćemo 10 skoro, pa onda za nešto epizod. Može! Može! Okej, men može. Može meni. Cleaner, dobro, šta još može? A nećemo telefon. Što je ovo? Oj, ovo će biti loše. Vid kako ga gleda uplašeno. Ovo mu ispravlja leđa, nikako mu bilo iskrivljeno. Ovaj ti pomaže, nemoj da se odupiješ. Mislim da mu nije baš dobro pomogao ko što bi trebalo. I zadnja stvar će biti, šta će biti? Biće sat. Što to uradi čuva, ovaj hoće da mu pomogne. Trebaju i njega otpustiti ovog odvidite. Tu ja ne bdam idem. I gotovo je. Vjerovatno govori svaka čast. I ljudi, treba to za ovu epizodu, lajkujte, šerite, subscribe-ite, radite što ćete. Lakujte, šerite i subscribe-ite obavezno i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!